Pa ja mislim da svako obavlja svoju dužnost dok ga ne razrešite ili dok mu zaista formalno ne istekne mandat. Tako da ministri treba da rade svoj posao. Svestan sam i ja da je zatišje krene i samim raspisivanjem izbora, a kamoli posle izbora čekajući novu vladu, ali kako ko doživljava svoj posao, tako treba i da ga radi. Ja svoj posao radim i dalje kao gradonačelnik dok ne budem ili ponovo izabran ili neko bude drugi izabran, jer jednostavno, kao što vi kažete, život ne može da stane, život mora da teče i odluke mora da se donose. Tako da mi u Pirotu funkcionišemo normalno, iskreno usporenim, malo usporenim tempom nego inače, nego što smo navikli ili nego što je to bilo prošle i pretprošle godine. Ja pre svega mislim da je to zbog zaista tog nekog virusa, COVID-a, epidemije i čitave atmosfere koju on nosi. Zbog toga smo neke javne nabavke malo odložili, malo usporili, sada se one zahuktavaju, neka gradilišta su aktivna, neka se pripremaju, ali uglavnom mislim da ni u jednom segmentu život ne trpi u Pirotu. Ja sam mislio da koliko ono što želite da uradite sa Beogradom, to me interesuje, imate projekte, imali ste kontakte, to me interesuje, što je od toga stalo? Pa to je malo zastalo, dakle, mi smo trebali već, čini mi se, Dom vojske da uveliko bar sprovodimo javnu nabavku, mi još uvek nemamo obaveštenje da to treba da radimo, dakle, nemamo obaveštenje ni da je to van funkcije, da tako kažem, čak imamo obaveštenje da je sve u redu, ali nemamo ni obaveštenje da su tih 100 i kustur miliona dinara koji su bili namenjeni Domu vojske funkcionalni. Onda sa Kancelarijom za javno ulaganje smo već trebali da raspišemo javnu nabavku za školu Mladost, odnosno za uređenje dvorišta i izgradnju fiskulturne sale, za gimnaziju, koji je ogroman posao, i za bolnicu. To je stalo do daljnjeg. Nadam se da će se to ponovo aktivirati, ali to su upravo te posledice koje vi pričate. Pre svega o zbog pandemije bih ja rekao i zbog preusmerenja verovatno nekog dela sredstava iz budžeta Republike Srbije ili iz drugih fondova u nešto što je prioritetnije bilo u ovom trenutku, to je nabavka opreme zdravstvene i tako dalje. Ono što je dobro, jutro sam dobio mail od KFE-a, da tako kažem, odnosno od institucije koja sprovodi program za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Oni su i tokom pandemije i pre pandemije radili potpuno normalno, u drugčijem režimu, nisu bile fizičke posete onako kako su najavili, nego su, na primjer, sa našim vodovodom komunicirali putem video linka i putem maila, ali nema nikakvog kašnjenja, upravo sam jutros pročitao njihov izveštaj, nema nikakvog kašnjenja u realizaciji tog projekta. Krajem oktobra očekujemo revizora iz Nemačke da sve lokalne samouprave i vodovode proveri još jednom i ja zaista očekujem da možda već u novembru potpišemo zvanično ugovor o izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu, što bi bilo realizovano tokom proleća 2021. godine. Dakle, nešto je zastalo, što očekujemo da se vrati, kao što sam rekao, Dom vojske i ovi projekti sa Kancelarijom za javno ulaganje, nešto ide nesmetano, kao što je evo sa 8. septembar ide, kao što je evo sa postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, a nešto bi ponovo pokrenuli, isto je nešto malo zastalo, na primjer, sa koridorima 10, putni pravci idu kako treba, ali nešto što smo hteli bočno da radimo, kao što je put prema Velikom Jovanovcu, kao što su još neki putni pravci sa kojima smo trebali da dogovorimo sa nadzornim organom, sa Mivukom, sa Babićem, mada sam se ja juče čuo sa njima, on kaže da će posetiti sledeće nedelje Pirot, ako bude posetio Pirot, pričat ćemo i o tome. Nezvanično se najavila i potpredsednica vlade Zorana Mihajlović da obiđe crpnu stanicu Berilovac. Ako i ona dođe, pričat ćemo i o tome, i o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda i o drugim projektima. Tako da kreće se situacija. Kažem, nije neki tempo kao što smo navikli, ali daleko od toga da se nešto ne radi.